Živimo u vremenu kad AI piše kod, a to znači da se i način na koji učimo programiranje mora menjati. Danas gledamo jedno baš inovativno rešenje i to pravo iz jedne srednjoškolske učionice. U redu. Da vidimo o čemu se radi. Ovo što je pred nama, to je dijagram toka za jedan potpuno nov pristup času informatike. Dakle, zaboravite na klasično učenje, ovdje se učenici stavljaju u direktnu interakciju sa veštačkom inteligencijom. U suštini, pripremaju se za budućnost gdje će ta saradnja biti apsolutno ključna. I to nas dovodi do glavnog pitanja, zar ne? Pitanja sa kojim se prosvetni radnici danas suočavaju. Ako mašina može da uradi zadatak, šta onda ostaje čoveku? Koja je naša uloga? Ovaj nastavni plan se hvata u koštac baš sa tim. Scena je dakle čas programiranja u C++. Učenici uče jedan od osnovnih fundamentalnih koncepata programske petlje. Znači, skroz klasična vežba, nešto što je bukvalno osnova za svakog budućeg programera. Ali, pristup će biti sve samo neklasičan. Učenici dobijaju jedan, standardan zadatak. Nešto što bi u normalnim okolnostima rešavali sami. Znate, kucaj red po red koda dok ne nađeš rešenje. Ali baš tu stvari postaju mnogo zanimljivije. Jer evo ga preokret koji menja celu priču. Učenici, naime, nisu sami u rešavanju ovog problema. U arenu, rame uz rame s njima, ulazi jedan, prilično neočekivan takmičar. Ovo je praktično jedan pedagoški dvoboj. Na jednoj strani imamo učeničke parove koji koriste svoju ljudsku logiku, a na drugoj AI generator koda, DeepSeek, kojim upravlja nastavnik. Tako da u istom trenutku nastaju dva potpuno odvojena rešenja. I kao što se na ovom delu dijagrama lepo vidi, proces se deli na dva dela. S jedne strane je rad u paru, znači učenici, a s druge imamo AI intervenciju. Dva rešenja se stvaraju paralelno i tu se praktično sudaraju ljudska i mašinska logika, i to uživo, na času. Dobro, imamo dva potpuno različita koda na stolu. Takmičenje u pisanju je gotovo, ali prava lekcija, ona tek počinje. Sada ulazimo u fazu, nazovimo je obračunom, gde se fokus prebacuje sa stvaranja na kritičku analizu. Nastavnik sada uzima oba koda, i onaj učenički i onaj koji je generisao AI. Pokazuje ih celom razredu i postavlja nekoliko ključnih pitanja. I tu kreće diskusija. Tu se pokreće kritičko razmišljanje. A najvažnija stvar ovde je shvatiti da cilj nije da se proglasi pobednik. Uopšte se ne radi o tome čiji je kod bolji. Radi se o samom procesu, o razvijanju onih veština kritičkog razmišljanja koje su, neophodne svakom modernom programeru. Tako da ova uporedna analiza postaje jedna stvarno moćna praktična lekcija iz debagovanja. Učenici u suštini uče da gledaju kod očima detektiva, da traže greške, neefikasnosti, bilo kakve logičke propuste. Nastavnik ih navodi da uporede ta dva rešenja, gledajući bukvalno sve, od najobičnije čitljivosti pa sve do suštinske logike i mogućih grešaka. Postavljaju se pitanja, da li je kod koji je napisao čovek lakši za razumevanje ili je možda AI rešenje efikasnije? Ali čemu sve ovo? Koji je krajnji cilj ovakvog pristupa? Jasno je da ovo nije samo neka zanimljiva vežba. Sve ovo vodi ka jednoj mnogo dubžoj pedagoškoj svrsi koju je nastavnik zacrtao. Upravo taj čin poređenja, to je srž cele lekcije. Fokus se pomera sa puke veštine pisanja koda na sposobnost da se taj kod kritički proceni. A to je, u suštini, prelazak sa uloge kodera na ulogu softverskog inženjera. Tako da učenici ovde uče mnogo više od toga kako se piše jedna petlja. Uče kako da razmišljaju kao iskusni programeri. Uče da analiziraju, da kritikuju, da poboljšavaju. I to bez obzira da li je autor koda čovek ili mašina. I priča se ne završava u učionici. Domaći zadatak koji sledi je osmišljen tako da ih pripremi za budućnost, za rad i saradnju sa inteligentnim sistemima. Zadatak nosi naziv prompt engineering. A ono što je ovde stvarno interesantno je kako ovaj domaći zadatak totalno menja set veština koje su potrebne. Od učenika se više ne traži da sami pišu kod. Evo kako to izgleda. Zadatak ima 3 koraka i sjajno ilustruje tu novu, ključnu veštinu. Više nije dovoljno samo znati kako da rešiš problem. Sada je ključno znati kako da efikasno pitaš veštačku inteligenciju da ga ona reši i onda, naravno, da kritički proceniš rezultat koji dobiješ.
I ovo je, bez preterivanja, vitalna veština za svakoga ko će u budućnosti raditi uz AI alate, ma čime se bavio. Sposobnost da se postavi pravo pitanje postaje jednako važna, ako ne i važnija od znanja pravog odgovora. Dakle, da sumiramo. Glavna poenta je da ovaj nastavni plan u potpunosti redefiniše obrazovanje u programiranju za ovo naše doba veštačke inteligencije. On polazi od ideje da će najvredniji profesionalci sutrašnjoće biti oni koji umeju da usmeravaju AI, da procenjuju njen rad i da ga na kraju integrišu sa ljudskom kreativnošću. Sve ovo nas na kraju ostavlja sa jednom, prilično provokativnom mišljom. Kako se uopšte pripremiti za svet koji je već pun veštačke inteligencije? Možda, ali samo možda, cilj više nije da budemo bolji od mašine. Možda i cilj da naučimo kako da budemo bolji uz nju,